Na kolegijumu direktora javnih preduzeća i gradonačelnika Pirota, koji je ovoga puta organizovan u javnom preduzeću vodovod i kanalizacija, pored aktuelnih projekata, razmatrani su i planovi i programi rada javnih preduzeća za narednu godinu, koji se pripremaju, a na njih neosporno utiču i kretanje cene energenata na svetskom tržištu. Za sada naša javna preduzeća rade i kvalitetno i dobro, i da imaju investicije, i da je visok nivo investicijonog održavanja, i da ljudi u Pirotu ne treba da brinu, a sve ove probleme koje imamo su problemi za direktore i za nas da ih rešavamo. Ima dosta zaista neizvesnosti, treba da sledeće godine uđemo i u program primarne selekcije komunalnog otpada, što je veoma važno. To znači da treba da uposlimo i nove ljude u komunalcu, da kupimo novu opremu, nove kante, nove kontejnere, nova vozila. Treba da počne da funkcioniše na regionalnoj deponiji i postrojenje za sekundarnu separaciju komunalnog otpada, čija efikasnost u mnogome zavisi od toga kad će se implementirati ova primarna selekcija. Tako da je sve vezano jedno sa drugim. Direktor vodovoda kaže da Pirot nije imao većih problema sa vodosnabdevanjem u najsušnijem periodu godine. Manjih problema bilo je u selima Krupac, Veliko selo, u Petrovcu, a oni su rešavani u hodu. U toku su radovi na vodovodnoj mreži u ulici Visočki put okružnog toka do pruge u dužini od 200 metara, a ono što ih očekuje je završetak alternativnog voda za sela na kružnom putu. Svedoci smo da je električna energija za privredu otišla, skok cena otišla 2 ili 3 puta više i hoćemo da našu crpnu stanicu na Berilovcu da pokreće energija, solarna energija, znači da napravimo neke uštede jer su već sada računi za električnu energiju ogromni. Na taj način bi verovatno više para ostalo da možemo da ulažemo u infrastrukturu. Javno preduzeće Komunalac se priprema za predstojeću zimsku sezonu i to je tekući posao, kaže direktor ovog preduzeća Boban Tolić. Oprema postoji, dakle, to je oprema koju smo imali i prošle godine, nova je još uvek, imamo 7 mašina, ja mislim. Juče je stigla još neka količina soli, ukupno imamo sada 75 tona, to bi trebalo da za neku normalnu zimu bude dovoljno. Stigo je juče kalcijum hlorid, nešto imamo od prošle godine, tako da ne dužimo za neke normalne padavine, za neku normalnu zimu smo u potpunosti spremni. Vasić je rekao da su moguća povećanja cena komunalnih usluga u narednoj godini. Pažljivo će sagledati i prihode i rashode i sve mogućnosti za štenju. Vodili smo računa i proteklih godina o cenovnoj politici i pomalo povećavali cene, da bi možda sledeće godine ili tamo sledeće takođe pomalo povećali, a ne da stojimo u mestu i onda tamo 4. ili 5. godine kažemo, sad moramo da povećamo cene 20-30% i ne znam koliko. Dakle, vrlo pažljivo ćemo sagledati sve prihode, sve rashode, sve mogućnosti za štednju, šta želimo od investicije i koji objem investicija želimo, i onda ćemo videti da li je potrebno i u kom procentu da povećamo cene komunalnih usluga. Do nekog blagog povećanja u toplani će morati da dođe, verovatno do neke male korekcije cena i u vodovodu će doći, ali ja mislim da je rano da pričamo o tome koliki je taj nivo povećanja cene komunalnih usluga. Vodosnabdevanje je nesmetano, kao i grejanje, uprkos neizvesnosti koju donosi kriza na svetskom energetskom tržištu i najavljeno povećanje cene gasa.